jeste ovo bila poslednja sednica rano svečanog karaktera. Kao i sve do sada, to slobodno mogu da kažem, prošla je u jednoj demokratskoj atmosferi, uzvažavanje mišljenja svakog od odbornika, tako da imali smo vrlo važne tačke dnevnog reda, naravno tu su pre svega planovi i programi javnih preduzeća i ustanova naših gradskih. Videli ste sami, izvestioci mislim da su bili jako jasni, kratki, precizni o tome šta planiraju u narednoj 2022. godini. Obzirom na to kako su do sada poslovali, vrlo se oprezno planira poslovanje i za narednu godinu, ono što jeste situacija takva kakva jeste, ali toga smo mi svi svesni da zbog poskupljenja cena energenata pre svega moralo je doći do izvesnog pomaka u cenama, do poskupljenja, ali ona nisu velika, ona prosto moraju da omoguće poslovanje i pružanje usluga naših javnih preduzeća i ustanova onako kako to dolikuje. Tako da taj radni deo je bio dobar, diskusija dobra, naravno da se tu malo iskretalo od tema, ali praktično ovo jeste i skupština, zasedanja skupština jeste prilika da se čuju i neke stvari koje interesuju građane, a naravno i da se pojasne mnoge stvari. Tako da ja sam zadovoljna onako kako je tekao radni deo sednice. U svečanom delu sednice imali smo naše drage goste, to su učenici i nastavnici naše muzičke škole. Pokazali smo i odbornicima i svima prisutnima u sali i našim gledalcima koji su nas pratili u direktnom prenosu da imamo čime da se ponosimo i kad je kultura u pitanju.